Božo, ti bre, imaš 27 godina, polako. Kažem ja da sam srećan čovjek. I isplači se, Božo. Tako ja odem kod tamo, do Loće. To je ono, svi smo različiti, Božo, ja vas razumem. Božo, tebi je tek 27 godina, tebi, pred tobom je život. Nemoj da kriješ tugu. A zašto da krivimo tugu? Ja pokazujem sve svoje emocije, sreću i tugu i radost. Verujem ti, lezi, odmori se tu i isplači se. Ma znam, jel ti nedostaje porodica, Bože? Jel ti nedostaje porodica ili... Ne, brate. Nego? Ne znaju što sam joj. Ne znam, neka briga za budućnost, neće to mi... Nemoj se opterećivati, pusti budućnost da dođe sama od sebe. Veruj svom, brate, sve sam ti. Znam, ja sam tako kad sam brinuo, unapred nije bilo dobro. Polako. I teško mi. Polako, Božo. Nemoj unapred misliti. Pusti da dođe to na svoje. Teško mi je, brate. Teško mi je. Ne znam. Isplači se, bit će ti lakše, Božo. Ma, neće, Božo. Dobro. Sutra neće biti lakše. Pa možda sutra neće, ali možda za mjesec dana hoće ili dva. Božo, ne može ništa brzo, što je brzo to i kus. Polako, pusti. Treba mi puno toga da skupim neke kockice. Neće biti. Božo, meni je trebalo 39 godina. Veruj, bratu moj. Veruj, bratu. Neće. Biće lakše kad me Bog povede. Veruj. Polako, Božo. Borim se 5 godina. Ceo život je borba, Božo, nema tu 5, 3, 7, 10, Božo. Do kraja života se čovjek bori. Nisam srećan, brate, nisam srećan. Polako. Mora mnogo tuge da prođe da bi se došao do sreće. Polako, Božo. Sve te razumem. Gledam malo drugačije nove projekte, gledam ozbiljnije. Nekako, mislim da je ovo posljednji voz u mom životu. Božu, 27 godina imaš, kakav posljednji voz? Teško. Imaš 27 godina, Božo, život je pred tobom. Ja ti kažem, Mića mi je rekao da si ti vrhunski bubnjar, ja Mići verujem. Polako, isplači se tu. Daće, dragi Bog, da sve bude Boga. Daće Bog, Bože. Bog je milostiv. Ne znam, sorić, ne znam. Popio jesu. Nemoj da razmišljaš. Razmišljam, brate. Nemoj da razmišljaš unapred. To nije dobro. Onda se opteretiš. Šta da radim, kako da radim. Najbolje ti je da se istuširaš sada nekom lakom vodom. Pij dosta vode. I lezi, odmori se, ispruži se. Znam. Ne tražim ja dušu. Teško mi. Lezi tu, odmori se. Veruj. Ne mogu, brate. Ne mogu. Evo, prej kad nisam mogla da spavim. Nego da spavim, razmišljam joj šta će. Brate, veruj to, brate. Veruj tako. Nemoj, mnogo se opteretio, Bože. Ma zidi se, Božo, da radiš ta silu. Ma šta te briga šta drugi kažu, čovječe? Koga to briga? Svako odnosima
Svaki čovjek ima tugu i probleme, to je normalno. Samo postoje ljudi koji rješavaju probleme i oni koji beže od problema, pa i sti. Ali svaki čovjek zna i za sreću. Moj mož. Samo kad bi pogledao malo bolje. Ja ovdje pričam sam sa sobom. Slušaj Miću. Sa ti tvojim godinama, slušaj Miću. Božo, evo ti Miće tu. Pa ako neko može da ti da dobro namere, stavite, to je Miće. Ja mogu da ti kažem da je najbolje za tebe da se istuširaš mlakom vodom i da legneš da odmoriš. I da ne razmišljaš šta će biti za 5 godina, šta će biti za 3. Biće to sve dobro. Biće to sve dobro. Ti njih Bog dao taj dar, ja ako ga sad ne iskoristim, druže, ja ću da se patim. Onda poslušaj, poslušaj Miću. Slušam priče sutra svi. Priče, idi. Mićo, reci mi. Kako i šta da, koji mi je prvi korak? Ne. Samo da me nek usmjeri 3 koraka. Evo ti, Mića će ti dati 5 koraka. Sve te razmišljam. Meni je malo neprijatno. Ma nema za šta, bre, da ti bude neprijatno. Nema. Evo pokus. Evo sve, imao sam puni džepove pare. Pare su tu da se troše. Sve sam podelio. Neka se. Znaš zašto? Ako je od srca. Zašto je od srca? Pa, tako i treba. Ja ne mogu ovdje da glumim dilera i prodavca. Naravno. Ja sam to, brate. Tako i treba. Tušti, odmori se Bože, sutra smiješam. Sama majka koja zna kako je meni. Zna i otac tvoj, Bože. Ja kad sam dobio poruku, ulazim u karantin, moje srce, druže, bilo kao sve, ne kao Srbije. No. Ne znam, Bože, šta da ti kažem. Ne znam. Biće to sve dobro, Bože. Odmori se.